Sutra, sa početkom u 19.30 igramo 25. kolo Dugovičke lige protiv ekipe Vojvodine. Vojvodina je ekipa sastavljena od mladih igrača, predvodi ih odličan trener. Veliko su nam muku predstavili ovde, sećate se u Pirotu. Uspeli su da se vrate posle 17 razlike deficita, su uspeli da se vrate i da prevedu utakmicu u takvu završnicu da je odlučivala jedna lopta. Ali znamo da će nas čeka jedna agresivna odbrana, presek po celog terena gotovo 40 minuta. Spremali smo se tokom cele nedelje, malo improvizovano. Hajdeli smo u šup u tehničkoj školi, pa smo juče trenirali zajedno sa košarkaškim klubom Dimitrovgrad. I ovom prilikom se zahvaljujem. Znate sami razlog u koga je to, do toga došlo. Bila je juče ovaj meeting, tako da smo uspeli nekako da se treniramo i nadam se da ćemo to uspeti da i probat ćemo sutra da pobedimo. Sami znate da smo mi pobedom nad Proleterom uspred izborima taj da kažemo neki opstanak, ali nama to naravno nije cilj, nama je cilj da budemo u tom nekom gornjem delu tabele i smatram ako budemo odigrali ove dve utakmice na nivou kako smo odigrali protiv Proletera, mislim da ćemo ostaviti cilj. Kako je atmosfera, s obzirom na sve što se događa u poslednje vreme među igračima na treningu i sve ukupno? Ili drži još uvek energija da u ova dva kola urade još po nešto? Pa drži ih energija, znate kako, oni su, sami se sećate, teli te to famozno 20. kola, nakon toga su došli po puštanju, uspeli smo nekako da ih motivišemo za tu utakmicu, ne smo to se dešao, to sam vam rekao i prošli put posle utakmice za Renjanin, to ne smo da se događaju takva opuštanja, pogotovo ja smatram da će oni da se bavio poslom i posle završetka ove sezone, a ako opuste trening, onda će doći do neplaniranih povreda i pašće im forma, što nije dobro. Tako da smatram da sem što ostvaraju cilj košarkaškog kluba Pirot, treba da ostvari sobstveni cilj, a to je da budu iz dana u dana bolji, iz treninga u trening bolji. Mi se svi tu, Luka Vasić se vratio, bi čujem sa Megom na nekom turniru. Da, Luka Vasić je bio na pripremnom turniru sa Mega Alexom, bio je na turniru u Bosni, osvojili su taj turnir, tako da se on polako priprema i će biti pozemljen igrač na juniorskom evroligaškom turniru koji se igra u Berlinu, paralelno sa evroligaškom turnirom seniorskom. Svi ostali? Svi ostali su u redu, svi ostali treniraju. Uspeli smo da imali smo dovoljno broj igrača na treningu, tako da mogu reći da stvarno je već treći četvrtak nedelja stvarno dobro treniramo, tako da smatram da možemo da